Dobar dan svima, najprije bih da pozdravim sve prisutne i Piroćance i gosti koji imamo sa svih strana iz cele Srbije, naravno i iz regiona, čini mi se da su komši iz Bugarske najbrojniji, ali to je dokaz da ovaj sajam zaista ima regionalni karakter. Pre 7 godina kada smo razmišljali da li da pravimo sajam peglane kovasce ili ne, plašali smo se kako će on uspeti. Sada smo već sigurni i vidimo da je on više nego uspeo. I kada sam čuo juče da je glavna stvar u Pirotu kako naći slobodan krevet da se prespava, bio sam više nego zadovoljan. Sad vidim i zašto. Želim vam da budete ovako danas zadovoljni našom organizacijom. Želim da se zahvalim i medijskim sponsorima i svim onima koji učestvuju u organizaciji ovog sajma kao i našim promoterima. I nadam se da će svaki sajam biti sve bolji i bolji i da će svi biti zadovoljni. Vidim da se dosta kupuje i peglana kobasica i sir i vina. Dakle, u Pirotu ima para, nije onako kao što pričaju da smo mi škrti. Lepo se provedite i vidimo se. Hvala vam.